Iako je leto pre samo nekoliko dana zvanično počelo i otvorena je bikini sezona, već sada imamo spisak koje će od poznatih dama poneti titulu najzgodnije ovog leta. Mnoge poznate dame sa ovih prostora vredno vežbaju i redovne su u teretani tokom cijele godine. Baš zato većina njih jedva čeka da skine se u kupaći kostim i sa ponosom pokaže plod svog truda.